U današnjem videu igramo Minecraft PvP. I sad smo u ovom, ovom nekom serveru i sad bi trebali da se PvP-amo. Da ovaj loot nisam ja nabavio, nego server svima daje. I ja sam baš, mi se baš sviđa da smo dobili ovaj mace. Zašto mace može bukvalno da nam tako. Da imamo i toliko na combine. Znači to je baš dobro. Pa evo nas tu i samo da me ovo tu... Oh my god, šta se ovdje dešava? Kad je ovo? Wow, brate, da, umrli smo za kao 5 sekundi. Ja ovo već igram jedan sat non stop grindujem da neko i samo za kao 1 sat pobedio samo jednog igrača. A umro kao 60 puta. Bože, sad svoje. Nekako sam ne... Oh my god! Oh my god. Ako me neko nazove na Discordu, izmijete to, bude moj brat. I neće. I vidi moj luk! Oh my god, što je ovo tešak server. A na kraju videa ću da vam pokažem kako se ovaj server zove. Ali adresu nisam siguran kako se zove. Pa ono... Da. Ali... Moj goal je da ubijemo bar 3 ljudi u ovom PvP. Brate, sad sam se spawnovo tamo. Brate vidio? Oh my... Kada može? Kada ti je ovaj server? Kako dobro, evo, može sam ovo... Ja mogu na... Kada može na bedrock da se stavlja... Ovo može na bedrock. Ladno može na bedrock da se stavlja. Oh my god! Aj! Devil. Oh my god! Ok, može. Može ne drag, može ne. To, izvinite ljudi, izvinite, to je moj brat. Samo da, sad ću vam pokažem. Sad sam mu rekao da mi ne smeta dok pravim video. Ghost blokovi. Jo. Vi misle da... Vi misle tu da kao ono... Nešto da ne stavim, a zato stavim. Brate! God, ovakvim tempom nikada nećemo pobediti. Ajmo samo ovdje, imamo i mace i elytru. To je baš ono dobro. Kao mogu malo da poletimo i... Kao. Evo viš, krenemo ovako da letimo. Jedan možemo da... Oh my fucking... Moj telefon! Moj telefon mi smeta za miš, brate! Ako čujete moj miš i tastaturu, izvinite. Ako su bučni, recite mi. Evo, ali... Oh my god, bože, sačuvaj. Bože. Nemoj, nije, ne. Oh my god, bože. Bože, sačuvaj. Oh my god, koliko ovdje ima naravno uopšte? A ućemo? Možda bilo treba, pa ćemo uzeti. I evo imamo, i evo naš ajman. Ako neko dođe, molite neko nek dođe, pa da ih sa makeom ovim koji smo dobili. Oh my god! Wow!
Wow, on mi je kao prvi put da sam umro, brate. Wow. Ako me kažete zašto ne stavim ovaj totem u drugu ruku dok imam mace u ovoj drugoj igri, to je zašto, bratik, zašto je neko tamo bacio mace, pa sam mogu da mu uzme, wow. Šta da kaže? Waiting helps to get found others slash vote. Wow. Što god to znači? Oh my god, kako ovaj dobio? Ne da reći stvari, kako si dobio to, brate? Evo go fušu. Ima neko reč u Spelling Bee koji ide kao evo go fušu. Ne znam ni ja kako da kažem, ali znam ono kad kreće pa evo go fušu. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god. Dobre, da. Mislim da smo ga sad bili one shot obali. S ovim nismo. Da, definitivno. Oh my god. Are pija. Oh my god. Kako nisam umao to. Brate, samo možemo da doletimo. Šta pokušaš da majnaš ovo, ne može se majniti, ne viš? Ja probam. Nisam imao vremena da mu pokažem, ali možete samo se neki... Dobijemo nekog... Oh my god! I ajmo nekog da dođemo kao njega. Da ga ubijemo. Oh my njegu! Što su dosadni obi kad sa kristalima ono dođu i onda kao te ubiju. To je baš ono dosadno. Baš ono... Oh my god! Bože! Baš ste dosadni što ono kao uzmete ender kristal i onda... Oh my... Wow, ubili su me za 3 sekundi. Wow! Wow, što sam ja loš igrač! Ja ovakvim tempom nikad nećemo ubiti ove. Ali i dalje ćemo nastavimo. Da, ako hoćete opet da snimam horror videe, samo dropajte komentar. I igrat ću... Da, i uskoro ću mali Robloxa ću opet da snimam. Da, i ono, kad ja rekao imam onaj glitch što kao kad... Ono, ali... Ja sam prije ono kad sam krenuo da... Kad nisam znao komentare da namjestim, pa sam prije imao onaj glitch da mi se ne pokazuje screen kad krenem da snimam, brate. To je baš bilo ono lošo. To se nije desilo oko Minecrafta, ali kad dođeš do Roblox to se dešavalo, brate. Dešavalo. To je baš bilo dosadno, ono. Ok, još bol malo. Yes. Oh my god. Daj mi. What the fuck. Daj. Brzo ide ovo. Oh my god. Daj nazad, mač. Bože, sačuvaj! Zašto me napada? Ovo je najveći bol ikada, brate. Oh my god, što je veliki ovaj... Što... Ode ovaj koks. Bukvalno sam ga sad mogu ubiti. Oh my god.
kao konju. Izvinite, to je bio moj brat. Oh my god, ovaj me non stop... Ajme, bukvalno non stop, neće da prekine da me juri. Oh my god, što ovo? Ima, kako bi ovo zvuk? Ovo ima ovaj papir, ovaj se ovdje stavlja i onda ja moram da majnujem i onda ja prvi umrem. I onda ja dođem da ubijem. Oh my god. Nema više ovih. Evo, brate. Oh my fucking god. Malo, ja sam pomislio da mi je za malo sad ona bila pričala igra. Šta će mi stik? TNT shooter? Ja sam mislio da ovo je normalni blaze ona. A vidi njih dvoje, oni imaju... Šta? Zove me tata. Čekaj, sad ću da... Izvinite ljudi. Ćao, Kifi. Ćao tate, evo sad pravim video. Praviš video? Dobro, okej, nemoj da te prekidam, je sve u redu? Da, sad snimam Minecraft PvP-om. U hororu i snime onaj horor. Normalan Minecraft. Dobro, poslije snimi horor. Možda sutra. Noćemo brzo. Dobro, čao. Jel si imao dobro? Da, samo da ja ne umrem u ovom PvP. Dobro, ajde. Ćao. Umro. Izvinite ljudi, zvao me tata na satić matić čovjek koji ima. Ovo ti si jel Marka. Dobri smo mace. Daj. Doj mi neku... Simone, sam je tata bio zvao. Okej, kreći. Bože, sačuvaj, Bože! Bože, pomoć! Ja, dobili smo isti lud! Opet. Dobili smo isti lud. Da, ako čujete ovaj satisfying zvuk, to je moja tastatura, dobio sam novu tastaturu. Pa. Skoro ja. Ne, sam tek kontra. Da, u ovom serveru kad vi pljujete, vi ne uzimate ovaj damage. Oh my god! Oh my god! Ja sam tati samo pokazao moju Discord sliku. Sa TNT-om. Jao, ode. Jao. Vidi koliko. Jao. Jao, Bože, sačuvaj. Jao, mašija. Stop, dobio me. Non-stop dobio mace! Bukvalno non-stop dobio mace! Ajmo ovdje. Nastavit ću pobediti s ovim maceom, brate. Ovo ćemo uzeti. Ovo nam je dobro, zašto vi, evo vidite što radim. Sad malo da... Ja sad ću na ovi sa maceom da ubiju. Dajmo da...
my god! Ovi kao... Ove te stvari... Wind charge... Se mogu na te u serveru? Tak malo... Oh my fucking god! Okay. Ubio ovo. Oh my god. Da. Šta će mi ovo? Šta je to bilo, bože? Šta je ovo majna za nula? Za ništa. Ovo je eksplodirao ovo je eksplodirao. Dok ja ga skoro sa Maceom ovim. Oh my god. Oh my god. Ja moram ono kao da zapravo brzo ono moram da switchim Totem of Undying da mi ne bi ubili baš ono brzo. Ajmo malo speed. Da ste primijetili, nemam onaj giggle pa sam ono bio babin pa bio skinuo. Babin pa skiniš Joj bože, sačuvaj. Oh my god. Priznaj mi. Brate, šta bi ja sa ovim mogla da radim, brate? I dobili smo I dobili smo ovo, wow! Moramo, i ovdje ću sad da završim video. Ćao!